Daj malo ovdje, a? Ma jok, slobodno reći, nego ja kažem, napit ćemo se. O, pa vidiš. Velike rupe imamo. Šta je ono dole isječeno sve, a? Ovo bila što se bila puta, sve ovaj kisel. Treba se jednu čini, ali neće biti. Nećemo ko smo i došli. Aj, kuda god hoćeš. Kuda može drugi put? Ovdje imam pojde. Da, dosta ne ide.
bila njiva.